Radmila Šišković, kao i u svim osnovnim školama u Srbiji, počela je izrada završenog ispita iz srpskog jezika. Kažete nam da li ovde sve protiče po planu? Jeste, sve protiče u najboljem redu. Stigli su nam svi dežurni nastavnici, svi supervizori. Stigao je 71 učenik redovne nastave i 10 polaznika za osnovno obrazovanje odraslih, tako da u isto vreme su počeli sa radom jedni i drugi, podelili smo testove, još jednom podsjetili učenike šta se može, šta ne može da radi sa nastavnicima koji dežuru, odradili smo takođe jedan kratki razgovor sa njihovim obavezama i uputstvo koje su dobili, koje treba da poštuju tokom dežurstva, ne samo danas, nego i naredne 3 dana. Tako da, bez obzira na vrućinu, nadam se da će biti sve u redu i da će zaista do kraja dana sve biti kako treba pod kontrolom. Što se tiče naredna 2 dana, da podsjetimo samo gledalce koje su to testove u pitanju i u kom intervalu se radi. Jeste, danas deca polažu teste srpskog jezika i polaže se 10 do 12 časova. Posle toga kreću naše druge obaveze kao što je šifrovanje, kao što je prevedanje testova naše komisije. Mi smo ove godine domaćini škole u kojoj se rade sve aktivnosti vezane za završen ispit za našu opštinu, tako da će kod nas biti i naredna 3 dana komisije koje će obaviti pregledanje 1., 2. i 3. testa. Sutra se radi test iz matematike, takođe 10-12 časova, preko sutra se radi kombinovani test od 10-12 časova. Ono što je bitno da kažemo, da deca u salu mogu da unesu vodu i pribor koji im je neophodan za rad. Sve ostalo imamo dežurnog nastavnika u holu koji čuva stvari koje su oni poneli, tako će biti i naredna 2 dana. Ono što je bitno da kažemo, da smo ih podsjetili još jednom, da moraju prvo da rade, da je preporučuje se u stvari da rade prvo običnom olovkom, posle da sve to što su uradili ponovi hemijskom, jer ono što se ne ponovi hemijskom olovkom neće biti ni podložno pregledu, odnosno bodovanju. Upoznati su sa tim da je ove godine došlo do pomeranja u sistemu bodovanja u odnosu na prethodne godine, znači 70 poena je maksimalan broj koji se dobija za uspeh u školi, a 30 bodova dobiju samo na završnom ispitu. Znači, maksimalan broj poena koji jedan učenik može da dobije za pojedinačan test je 10 poena, prethodnih godina je to bilo po 20. Tako da to čini mi se bitna informacija za roditelje koji nisu bili na našem kolektivnom roditeljskom sastanku. I ono što je isto posebno važno, mi nemamo dece koji imaju zdravstvene probleme, inače smo dobili posebne instrukcije za učenike koji imaju zdravstvene probleme, kao što je dijabetes i nešto ostalo što je hronično, da eto oni jedini mogu da unesu i nešto slatkiša u salu, da u trenutku kada osete da treba da pojede nešto slatko, da to i učine. Za sada mi nemamo učenike koji imaju zdravstvene probleme, ali svakako smo upoznali i dežurne nastavnike da u slučaju da deca zaista ne bude dobro, da u prati jednog nastavnika mogu da izađu da prošetaju u sobu do toalete da se vrate da nastave sa radom. U ovoj školi polažu i polaznici druge šanse malo na to. Jeste, i oni su počeli u isto vreme kao i naši učenici, mlađi da kažem učenici, 10 časova, radit će takođe do 12, potpuno su ista pravila i za njih samo što oni naravno dobiju zadatke koje su pitanje, zadatke su prilagođeni programu po kojem oni rade i koji se svakako razlikuju od programa po kojem rade učenici osnovne škole, ali sva ostala pravila su ista i oni polažu 3 dana i moraju doći sva 3 dana kako bi dobili uverenje o završenom osnovnom obrazovanju i položenom završnom ispitu, tako da i oni su došli, ih je 10 i oni su počeli sa radom u 10 časova kao i učenici osnovne škole. Kada možemo da očekujemo rezultate? Rezultate očekujte svakog dana po nešto. Šalim se, naravno imamo dinamiku koju je isplanirala okružna upisna komisija, tako da će konačni rezultate tek da se znaju tamo 3. i 4. jula, a do tada je sve preliminarno. Lista želja se popunjava 26. Deca će dobiti po završenom ispitu rešenja, tako da već mogu tamo 20. da se žale okružnoj komisiji 1. stepena, koja je takođe u našoj školi. A kad budu dobili rešenja i budu znali ukupan broj bodova koje dobijaju, jer sada je zbog zaštite podataka učenika, učenici će moći da znaju ukupan broj poena na testu, ali neće moći da znaju pojedinačan broj bodova za svaki zadatak. Tako da kad budu dobili tu listicu gde se zna ukupan broj bodova, a oni su na osnovu rešenja koje budemo istakli procenili da imaju veći broj poena, imaju pravo da u prisustvu predmetnog nastavnika i svog roditelja prvo pogledaju test i da na osnovu toga ko predmetni nastavnik kaže da ima osnov za žalbu, onda se popunjava poseban obrazac i predaje se našoj komisiji 20. Oni treba da počnu sa radom
ujutru i da rade negde do 4 sata popodne, znači 16 časova, ali smo se mi dogovorili da roditelji zaista budu malo ažurni i da sve to odradimo što je moguće pre, kako ljudi ne bi radili posle 4 sata. Rekite mi samo ovo što se tiče pripremljenosti učenika. Znamo da su oni u prethodnom periodu radili i probne testove ovih završnih ispita. Kakvi se tu rezultati očekuju? Probni test nisu uradili zaista loše, ali nikad se ne zna. Znate, trema čini svoje, tako da ja se zaista nadam i sad sam ih upozorila da se zaista koncentrišu i da gledaju samo u test, da pažljivo čitaju zadatke, da ne prave greške koje su tehničke prirode, recimo ako nešto treba da se zaokruži, oni podvuku i obrnuto. Bude toga, svake godine bude toga, da odgovor recimo bude tačan, ali da ne isprati instrukciju koja se zadatku traži, tako da smo se i to podsjetili još jednom i ja zaista očekujem da će trema biti savladana i da će svi maksimalno da se koncentrišu, ipak koncentracija puno znači. Da im se pažnja ne rasipa, za sada je zaista potpuno tišina, tako da mislim da neće biti nekih problema.